Gde si, koleginice? Ja kad te vidim... Poštovanje. Kad te vidim, znači da mi je stvarno teško. Ti si bila novinarčina, super, pismena. Evo, šta radiš sad? Pa dobro, ponosim se time. To je mojih ruku delo i drago mi je nekako da imam čime da se pokažem. Aj sad, malo jesam zapostavila struku, ali ili ona mene, nešto je bilo. Čekaj, ti si završila... Ja sam sociologiju, sociolog, diplomirani. Sad mi se malo ukazala prilika i u tom smislu. Mislim, ne znam da li ovo baš da u školici uzela sam čas, ali u ovoj privatnoj medicinskoj. Bravo. Dobro, znam, jedno vreme si bila u Slobodi. Tako je, tamo sam odradila. Znam, tam sam te video da možeš da radiš. Tad ste vi bili u Kupšiluku, da. Tako je, radio Sloboda su bili zajedno. Jeste. Prošla vremena. Jeste. Čekaj, ti ovo sama slikaš? A? Štampa je u pitanju. Štampa? Tehnika štampe na različitim materijalima, od kako smo ono sa paklašticom, sećate se. Da. Znači, Bane uzeo mašine, znam, Bane, ja sam krenula da Bane radim. Te hvalio mnogo, vi ste rod. Da, naravno, od strica, brat od strica nije. I kad smo stvarno sjajan posao uradili vezama za paklašticu, da, onda nekako... Hoće li joj da je kupuju? Ideja. Pa, onako, ne znam šta da kažem. E, pa viš ovi... Nije baš nešto... A, i ovo je tvoja? To je drugarica radi, a, Marijana Vučić. Ona je isto koleginica. A, dobro, neka fino pleta. Da. Malo... Moram da dođem da naručim da mi napraviš olje za moj radio. Obavezno. Može. Hoću, sa zadovoljstvom, slobodno pišite. Vidimo se. Tu smo i blizu, ja sam tamo u bariju. E, ako nekome treba... Šta mi ne daš broj telefona ili neka zovu nas? U, i maske imaš. I maskice, i notesi, ovi notesi su fantastični. To je, na primjer, kad idete negde u Bosni. Da. Vašeg dragog. Odlično. Nekog dragog osobi, stvarno je mnogo lepo za kako. To je izražno i izraveranje, da. Dobro, znaš šta, meni nije hitno. Jako ga odličem. Uzimaj ovo. Obožavam. A? Obožavam ovo. Uradit ćemo. Pa ajde da ti napravim posao, kupi to, gledaš, to je reda i kesa, sve, gledaj.